Znači oni su, znate, odlučili nećete ništa posjedovati i bit ćete srećni. Znači, stvar je u tome da se sve renta. Evo, došla vesti, nemam pojma, Volkswagen, ako želite kubikažu veću mora da plaćate, u Mercedesu to već postoji u svim skupljim modelima. Ako hoćeš ovu funkciju, onu funkciju 20-30 evra, pa će da bude, da izvineš, i za šport, i za mikrotalasnu, i za frižider. Cilj je da u budućnosti sve se plaća renta. Znači da ne možeš njenu funkciju da imaš dok ne platiš rentu za to. A ta renta će ti se skida sa kartice, nećeš ni da se pitaš. Najveći deo agende i najveći problem su tu stanovi. Ali pazite koliko oni idu daleko. Znači, ja sam se čudio kao klinac kako to u Švajcarskoj niko ne posjeduje stanove. Imam tamo rodbine i niko nema stan. Plaćaju, evo, 20 godina još su na pola puta, oni su nikad ne otplaćuju. Uvek su vezani za taj stan, uvek su vezani za tu kuću, ali ne posjeduje, sedu tu, plaćaju kiriju i naravno oni to isplate za 20-30 godina, ali onda plaćaju dalje i sledeće generacije i tako dalje.